Ja svake godine dolazim kod vas u vašu opštinu i ovo je 15. put da se ja družim sa vama i pričamo malo o saobraćaju. Postavim neka pitanja, ako nešto znate o saobraćaju, dobit ćete poklon. Jel može tako? Da. Se slažete? Da. E sad ovako, ja ću da vam postavljam pitanja, a onaj ko zna samo podigne ruku u miru i tišini i odgovara. Jel može tako? Mi smo čuvari za ljubav, mi smo čuvari snove, a vi odrasli ste čuvari za reči, pesme ove. Gospodin Višić, ovo je, rekao bih, jedna lepa edukativna akcija, tradicija se nastavlja, evo i danas u Mladenovačkom centru za kulturu i turizam. Tako je, lepo je danas bilo prisustovati ovoj predstavi, znači već tradicionalna manifestacija društveno odgovorne kompanije Parking Servis Mladenovac, Beograd, izvinjavam se, đaci vas mole usporite pored škole i ja koristim priliku da se u ime svih đaka osnovnih škola Mladenovca zahvalim gospodinu Andriji Čupkoviću, direktoru Parking Servisa Beograd, prvo na ovoj predstavi edukativnoj koja je imala za cilj da eto utiče na poboljšanje bezbednosti dece u saobraćaju, kao i na poklonima za sve naše osnovne škole, a to je komplet lopti. Opština Mladenovac je zajedno sa Komisijom za bezbednost saobraćaja i dalje podržavati ovakve akcije sa društveno odgovornim kompanijama, čiji je cilj bezbednost dece u saobraćaju. Gospodine Čukoviću, reklo bi se da je ovo jedna od onih akcija kada Beograd izlazi iz kruga dvojke, ako se to tako može reći, i evo nas ovde u Mladenovcu. Ovo je naša najlepša akcija, ovu akciju najviše volimo. Rekao bih da je preko 200.000 učenika prošlo edukativnu ovu našu nastavu. U Mladenovcu ove godine će samo 500 đaka biti. Inače, takođe ove godine ćemo obići svih 17.000 prvaka, naučiti ih kako se ponašaju u saobraćaju, to je za nas veoma važno. Nažalost, ovo nam je jubilarna 15. sezona, ali situacija je takva što se tiče epidemije, ali smo mi vodili mnogo računa o tome, pravili smo, znači, maske, svaki učenik pored prsluka dobije i masku da nosi, pokušavamo da ih edukujemo, da pored onoga što je važno u saobraćaju da rade, da je važno na današnji dan, nadam se ne još tako dugo, da nosi maske i da čuvaju svoje zdravlje. Svako dete danas je dobilo, osim toga što je naučilo kako da se bezbedno ponaša u saobraćaju, dobilo je i određeni poklon. Hteo bih da kažem još da je grad Beograd u zoni škola uveo usporeni saobraćaj, to je znači ograničenje do 30 km/h, što je veoma važno, jer bezbednost naših đaka je najvažnija. Ovo što čime se mi danas bavimo i čime radimo, što radimo prethodnih 15 godina, u stvari samo imamo jedan cilj, da edukujemo đake da se ponašaju, a isto da skrenemo i vozačima pažnju na tu decu, da vode račun u blizini škola i na svakom drugom mestu i da ne ugrožavaju bezbednost učesnika u saobraćaju.